top. Dobro jutro, ljudi, dan 11, dobrodošli u novi vlog. Danas idemo prvo na ručak i onda nakon toga vidjet ćemo, javit ću vam sve kad završimo sve obaveze. Pošto imamo zapravo obaveze ovo jutro, ja nam moram pokupiti neke pakete i sve, tako da žurimo da odradimo sve to i onda nam počinje dan. Tako da, da. Super, Mime, ja obožavam ovaj dan kako radite sve to. Ljudi, evo sad smo jeli i jeli smo ovdje neki guacamole i to i sad ćemo da idemo dalje. Ljudi moji, pozdravili smo se sa Jovanom, to je onaj lik koga smo prvog upoznali kada smo došli prvi dan u New Yorku. Dimitrijev prijatelj i onda sada smo se pozdravili sa njim, poželio nam srećan put zato što preko sutra idemo. I rekao, evo sad da vam počnem vlog, pošto nisam trebao, ne znam da li želi da ga snimam ili ne želi da ga snimam, rekao, ajde, neću, nek bude prijatno i sve bez kamere. Ja nisam nik počela moj vlog. Tako da, evo nas, 11. dan, dobrodošli, New York City, everybody. Molim Boga da nađemo mesto gdje treba da se testiramo, da bi mogli se vratimo nazad u Srbiju. Ljudi moji, ušli smo u Hudson Yards tržni centar, to je da je ono veliko sa stepenicama, ono stakleno, ono. Gdje sam snimio satovi su. A, bije neće ovdje. Pa kako misliš ti jedet? Prikini. Kaži ima ko smiješ. Ljudi, ponosam ovo da mogu da... Trebaš cool youtuber. Pa ko me proziva da ovdje. Ide Jana da uzme neke PR pakete, a ja ću da gledam satove ovdje. Evo nas ponovo, Hudson Yards. Jana treba da ide uzme pakete, to sam rekao milion puta. A ja ću da... To nam je atrakcija dana. Da, to nam je atrakcija dana, ništa ne radimo danas. Čekamo kako se zove, ono da uzme pakete, mi smo sad prošli kroz ove radnje i sve i bilo je otvorena ova radnja gdje su švajcarski satovi pa smo vidjeli i James Bond sat uživo. Nismo pitali koliko košta zato što ja kapiram da sad svako kao ko i ima novac i nema i nebitno ne znaju ko ima novac ako nema kada uđe u radnju, ne samo zato što kao ne mora da znači ako se neko dobro oblači da ima para. Nego bukvalno sad moraju ono sad razmišljaju, svako je potencijalni kupac kuđu u radnju, a mi stvarno nismo potencijalni kupci, ušli smo u radnju. I ja se svakom trenutku pitam, okej, ovaj kao, ne, ja sam se pašao da mi neko ne priđi kao da me pita šta me interesuje. Zato što kao ne znaju, da, kao ne znaš da, ne znaju da imaš para ili nemaš, pa moraju da budu fini prema tebi. A ja ne želim da budu fini prema meni jer ja nemam para da kupim taj sad. Da, ugo. I onda smo se malo plašili i to da nas ne pitaju kao koji nam se sad sviđa, hoćemo nešto da probamo. A ja satova znam da postoji samo Swarovski, još sam dobila zbog godinu, ne sam se jednu vrstu. Ču se ubijem. U svakom slučaju, gledali smo satove prelepi Grand Seiko modelima, znači stvarno, toliko lepih satova da je to nevjerojatno, ali ništa nisam kupio. Uspeh. Joj, u svakom slučaju ljudi, neće još sata biti, ali bit ću u jednom trenutku možda, tako da eto. Šaljite eliksire. Evo ljudi, stigao Jana. Juh, kako sam zoomirana. Tu su moje nove stvari. Stigao je stvari. Koliko ima ovdje? Ovdje ima 300 džama. Ne znam kako ćemo ovo da spakujemo. Ne znam, to je tvoj problem, nije moj. Ne, to je zadnji problem. Ne, nije, zašto bi bio. Ljudi, vrnuli smo se. Dobrodošli nas. Tako namestio sam kosu. Dobrodošli nazad ljudi u hotel. Vratili smo se sa ručka i Janinog pokupljivanja nekih brendova što su joj slali neke pakete ovde. Da, imam devojku koji brendovi šalju pakete u New York i ona dođe pokupi. Imamo još, birajte. Kidam se. Giveaway. U svakom slučaju. Što ti bacio tu tako? Bukom mi ih oko baci na kratu. Nisam, sam se im stavio tu, šta im fali. Aha. U svakom slučaju, evo nas ovdje u hotelu, Jana će sada snimi ovo. E, imam prašinu ovdje. I tako, sad ćemo bukvalno da sedimo ovdje, da razmišljamo o putovanjima, ka kući i tako. Ne. Plakat ćemo. Ići ću u biljar šop, našao sam biljar šop, imam blizu ovdje. E, idemo sad na PCR. Oni su u 38. ulicu, pa blizu. Blizu, blizu. Treba ovako pakuješ nešto za putovanje, kao od kamera. Ne, ali mi treba za...
koliko dobre, kako dobre stolove imaju. Zovu se Flat Iron, Broadway, Park Avenue, Bond. $100. Fiberglass Q, to mi treba. Samo je One Piece, to ne mogu nikako. Te imaju od Balls. Uuu, 500 do... 190... Lele, koliko skupe lopte! Vidi, lifetime warranty. Firma se ugasi sutra i niša ti to ne znači. Firme koje meni šalju pir pakete se ne gase tako brzo, gospodine. Mi jedini PR paket koji sam ja u životu dobio je od Banguda i GearBest. Nije, tebi šalju stalno... Se sećate ljudi kad su bili GearBest i Banguda? Šta s njima, da, oni su mi sponzorisali pre par godina. Mi, svakog YouTubera ikad, svakog koji imao ikad YouTube kanal su sponzorisali. Ovo su se balkanski YouTuberi nakupili par od njih, brate. Svi prodavali na kupujem, prodajemo, ne glupost. Evo ljudi, opet smo izašli i sad idemo ka Grand Central Stationu. I uz put da vidimo da možemo se testiramo za koronu, pošto treba da imamo negativan PCR test da bi ušli u Srbiju, tako da potrudit ćemo se da vidimo da nađemo gde možemo da se testiramo, pošto ima na ulici, to smo vam pokazali u vlogovima, ali iz nekog razloga sad ih nema, nisam ih vidio, tako da morat ćemo da istražimo malo. Ljudi, sad ćemo da možemo ovde test da uradimo na koronu. E, jeste, testing. E, ljudi, odradili smo sve što je potrebno, sad ćemo da se ovde skeniramo. Imamo naše QR kodove i sve. Sad možemo da uradimo test, tako da prvo će Jana da uradi test. Bloggers, so we're not feeling the same yet. I figure. Thank you so much. It's the flex. Please know your hand. Yeah. Thank you. And do you have any hypertension, anything like that? Nope. No high blood pressure, right? No. Okay, so you're good to go. Yeah, thank you so much. No problem. How and the results on email, right? Yo, ljudi, znači, ali svaki put me golica nos. Svaki put isto rasija, da. Ali svaki put me golica nos mnogo. Da. Jo. A znaš kaj foram? Da? Jo, kako ti je teško, kako ti nosiš. Fora što meni sada kada smo se testirali i kad smo išli u New York, da. Bukvalno dovde ti ne osjetiš. Da. Znači, a ono kad su nas za Maldive, za Grčku, dovde, znači do. Boli me. Mene a sad bukvalno ovako malo, čisto za golice i to da. Je to. Da, mene nije bolilo na Maldivima, bukvalno skroz do kraja. Ja sam osjetila mozak, koliko mi čačka, mislim nije mi ovdje mozak. Kako plašiš ljude sad. Preterano. Ne verujte, Jana preterano sam. Veš teško je ovo, ja ne znam kako vam mogu, ima 30 kila tamo. Jeste, teško je ljudi, ali zato kvalitet, Jana može sam da sanje o tome. Nažalost, i moje. Inače, da, završili smo testiranje, baš je lako bilo i sve je free, što je još bolje, jer ono je plaćaš $200, brate, covid test, ali sad se vraćamo, to je vraćamo. Idemo dalje do Grand Central Station i žetamo se, tako da, da. Evo ljudi, Jana otišao nešto da kupi. Iskreno sam se brinuo gde ćemo da nađemo za 48 sati da nam završe test i sve, ali... Našli smo na kraju i mnogo sam srećan, tako da sada samo čekamo da nam dođe test i možemo da krenemo. Bukvalno mi smo spremni da krenemo za Srbiju. Pogledajte ljudi kako lepo ovaj park, znači prelepo. Za novu godinu su sve kao kućice, ali napoljene onim godišnjim ukrasima. Za novu godinu je prelepo ovde, 100%. Ja pojedem 100 grama čokolade sama. I ljudi moji, evo nas ispred Chrysler buildinga, pogledajte vi ovo. Nismo ga do sad vidjeli, bukvalno samo iz daljine nešto malo, ali ovo je najbliže što smo bili. Kad bi ovdje bio neki kontest da bi mogla cijelu ovu tablu da pojedem, cijel ovaj red. Znači, bez problema, ali ne li baš da radimo ovde, ja bi sigurno non stop ja. I sad neki bi rekli kao, dosadilo bi ti, nije to to. Da. Ugovo ne bi mi, shvatite koliko je ovaj čokoladu. Ljudi, znate iz GTA 4, Get a Life Building, evo ga Met Life Building, to je ta zgrada ljudi moji. Ne mogu da veram. Evo ga ljudi, Chrysler Building ponovo. Inače, vidite ovo sa strane, ovako što viri. To je bukvalno gde Spider-Man onako stane i nadgleda grad.
bukvom koliko dobro. Ljudi, ulazimo u Grand Central Terminal. Evo ga ljudi, moj Chrysler Building, tako da baš smo ispred njega sada. Ulazimo unutra, tako da ajmo. Ljudi moji, evo nas u Grand Central Station. Možda se sjećate ovo iz, ovog iz Spider-mana Miles Morales, pošto mislim da ima jedna misija gdje smo ovdje. Ali da, evo ga, Grand Central Station, pogledajte koliko ovo ogromno. Da se popnemo gore na balkon, zato što se onda sve vidi. Tako da idemo gore. Jano, ajmo gore. Ladno ljudi, ovdje gore je Apple Store, kidam se. Ladno, ne ugovaram. Eto ljudi, nas u Central Stationu, prelepo je, iskreno ogromno mjesto. I ovdje gore imate kao nacrtane ove znakovi, bre, i vodolije i to. Evo ljudi moji, stigli smo u Bryant Park, sad ćemo malo da odmorimo i da jedemo. Ljudi moji, naručili smo waffle. Kako dobra voda. Da. Dobrodošli ljudi u Bryant Park, kako ste? What's up, bro? Da vam pokažem šta smo uzeli da jedemo. To je to, to smo uzeli. Sad ćemo da jedemo. I ljudi, evo mi ovdje sedimo, pričamo već neko vrijeme. Uff, što mi je neudobno. I rekao da upalim kameru, da vam se javim. Waffle, oceni ga. Od 1 do 10. Jedan malo. 3, 4, brate. Ali pazi, ne, daću mu 3. Da. Zato što je košto 13 dolara. Joj, bubrek da prodaš da jedeš waffle. 1300 dinara. Ljudi, ja jedva čekam da se vratim u Srbiju. Ja ću budem najbogatiji čovjek. Ja ću jedan Kinder jaje za doručak. I Kinder Bueno. Šta je bukvalno Kinder Bueno 90 dinara ovdje? To je bilo skupo u Srbiji, sad je to najskupo. Zamisli ovdje da kažeš 1 dolar Kinder Bueno. Gde? Gde? Da, znači nema nigde ništa. Ne, ovdje Kinder Bueno 100 milijardi evra bukvalno. Na Zlatiboru, znači ljudi moji, znači waffle što smo jeli tamo. Ba znaju svi za taj waffle. Tri puta veći od ovog. Da. I tri puta jeftini. Ali ne, ovo je ukusno, ali kao da košta 2 dolara, rekla bi 10 od 10. Ali pošto je 14, onda dobije manju ocenu. I dobili smo, kupili smo vodu. I tako sedimo, pričamo i htjela sam da te pitam, kako bi ocenio ovo putovanje u New York? 10 od 10. I ja isto. To je problem. Ali očekivao sam da ćeš daš manju ocenu i onda ti pitam, što? Kao je ispričano. Češ iskreno? 9 od 10. Ajde, sad nemoj da lažeš. Što pa rekao sam? Nije kao, ne, lepo je bilo svaki dan i sve to. Da, da. Ali, ne. Ne može bude savršeno, bre, šta će? Kako da? Jednog Whole Foods, ljudi, ovaj Jeff Bezos na svaku zgradu ima jedan Whole Foods, majke mi. Mi kažemo da za njega pare nemaju vrednost. Znači, taj čovjek samo kao otvara da bi imao radnje svuda i da se vrti na oci krug. Za njega on je izgubio vrednost, on kad otvori tu prodavnicu kao mi u Monopolu kad kupimo kućicu. Ja mislim da nam je to čak skupo. Jer oni su se kad treba u Monopolu da kupi kuću. Vidiš kažu da je mnogo dobro tamo da se jede. Preć. Slušaj, svako ko ti bilo šta rekao da je dobro u Njujorku da se je, valjda potrošio 300 evra tamo da jede običnu kiselu vodu sa parča hleba. Tako da ja ne idem u ni jedan jebeni restoran u ovom gradu, jesi ti jasno? Znači, neću... Ja sam jedin mnogo skupa. Znači, neću da dajem 2000 dinara na 3 čipsa i guacamole sos od 50 grama, dobro, ne interesa. Dobro, nećemo, ajde. Nećeš? Jo, ljudi. Ništa, to je to, samo sam htjela da se javim, da se malo ispričamo. Ljudi, sad ću vam kažem mene nešto, da slušajte se mene dobro. Mi živimo u savršenoj državi. Najiskrenije da vam kažem. Ovdje su standardi toliko povećani, da ja ne znam odakle ovom narodu pare da sedi ovdje. Ali majke mi rođene, znači jedino da su svi multimilijoneri oko nas, pa da ajde. Što najče imaju veće plate, ali sa tim većim platama kako? Ja ne znam kako bih ja mjesečno živeo ovdje da imam 3000 evra platu. Evo jebeš mi familiju usta. Kao kažu, imaju, pa dobro, oni imaju kao veću platu, ono 3-4 hiljada evra prosječno. Opet kako? Dođe na, ju, za novu godinu kad treba pokloni da se kupe. Svako od mene bi dobio crtež. Znači, otišao bi A4 papir, ko zna koliko šta, valje 1000 evra. Kupio bi A4 papir. Nacrtao bi čičaglišu i to bi bio novogodišnji poklon i za mog oca, za moju majku i za celu familiju. Za mene. Za tebe? Da, vjerujem da se ne selim u Njujork. Znači, ja bi to radio za novu godinu, familijima. Ne, preskupo je. Ebre, majke mi moje rođene. Ima mi se pati.
Ušli smo u Whole Foods i uzeli smo hranu sad. Bukvalno predobro, imali su, Jano kaže šta su baš imali, zaboravio sam. Spring rolls. Spring rolls su ljudi imali. Pa nema više. Nema. E pa ljudi moji, izašli smo iz Whole Foodsa i idemo sada kući da jedemo i da gledamo seriju. Ju snima TikTok, upadni i molim te. Upajni u TikTok, legenda. Ljudi, mi u CBS-u i pogledajte ovog psa, znači isti Dumbo, pogledajte ga. Presladak je. Taki put upadeš to kad ja upadem, namjerno. Šta hoćeš bre? Jel namjerno to? Ne, nego ja sam to snimao, sam baš nisam snimao. Nije, nego ja sam kad upadem kameru, ti u fazonu sam čak pup, i onda ja moram čak da završiš. Ma jebi ga, ajde za ovo. Ljudi moji, došli smo, idemo da jedemo i da spavamo, tako da hvala vam puno što ste ispratili današnji vlog, love od mene i od Jane, evo Jana. Vidimo se, hvala na gledanju. Peace.